Ne, ja sam, ovo je moja emisija. Aj, živjeli to, da. Pa to nema šanse, mislim, u nekom radiju da dođeš u gluvu sobu i da bude dim oko tebe ovako užasan i da oni pričaju međusobno ovako privatno, a ti da vodiš emisiju. A to nema šanse, mislim. Dobro, nema da se nerviraš, mislim, ono, dobri smo najbolji. Pa ne znam u kom smislu najbolji, da treba čovjek da trpi ovdje, mnogo toga treba da trpi. Na drugom radiju dođeš u gluvu sobu, sedneš sam i tamo mikrofon ima, hibrid je povezan sa telefonom i staviš slušalice i gotovo. A znam, brate, ali nije poenta u toj, poenta se mi zajebavamo. Nije poenta to, nego koncentracija. Evo, ovi se smeju. Molim vas, da bi ispalo kako treba, da bi se ja skoncentrisao. Ne mogu ja tako ko vi. Mislim, ja ne znam šta vi, ako nemate šta da radite, mislim, ne znam. Ako nemate šta da radite, idite, prošetajte, mislim, gradu. Ja moram da se skoncentrišem na emisiju, ja ne mogu da ovo... Evo, Moskri je otišao. Moskri je otišao jer je video da govorim istinu i da... Eto, Moskri je otišao. A zašto je Moskri otišao? Zašto je video da ne funkcioniše ništa i otišao dečko. Yeah!